jeste ljudi, danas ćemo da igramo igricu koja se zove ovdje ćemo da igramo Hellish Snake Bros, to su komšije iz pakla. Idemo da vam pokažem prvi level. Jingle bell. Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of... Aha. Pregledajte se na formu. Da smanjim zvuk. Što se tiče igrice je ekstra. Gotovo. Sad idemo drugi level. Stali sam. Aha. Jes može? Ode onda gleda komšinicu. Šuri. Jesmo? Sad on kad sedne, sad će da se iznervira. Malo ću da popustim da čujete. Sad, on je tu otišao. Samo dok on ode, posle treba još i nešto da uradimo. Idemo gore. Sad idemo gore. Znači ovdje fora da ga što više iznervirate. Sad ćemo to da uradimo i idemo to da... Ajde brate, pa potrči. Da ga veće tu da cijeli drva. A nam Bogu hvala kako se vi tako to. Šta još treba da uradim? Onda ne. Evo ga da izvode. To je to. Sada idemo na treći level koji ja nisam prešao. Idemo da ga pređemo. Samo sekund, ne znaš da bi morao da upali svetlo. Da upali svetlo odmah dolazi.
Idemo. Aha, idemo tu. Bravo. Idemo ovamo. Sada ćemo ovo tu da mu uzmemo. I to da ustavimo u šolju. I sada mu uzmemo ovo još odavde. I sada idemo napolje, idemo gore, da požurimo. I sada ovo ovdje napijemo. Ovo još jaje samo oduzmemo. I beži. Sad mi moramo da se skrijemo. Unutra uđi. Ova igrica može da se igra i na kompu. Pazite sad. Sad ću da potrče u kubatu. Ajmo sad mi gore. Potrči, brate, glava od voda. Šta da te ufati? Budalo jedan. Sad mi idemo u ovu sobu. Čekamo dok on ode tu, a pa poslije idemo ovamo. Ne. Bravo. Ali šta treba da radimo, ne znam. Sad kad on odu kubatlu, mi odmah idemo gore. Ajde. Beži bre. Ja mislim da možda treba vodu da sačemo. Šta treba da uradimo? No dobro, hajde dok on to uradi da mu mi ovo tu završi. Požuri! Eto go, ništa. Uspjeli smo nekako. Šta ba da radim sad? Objasni to... Ne znam. Beži. Evo ga. Ne. Ajde sad. Ne. Pa zašto se vratio? Ok,
ljudi moji, nadam se da vam se sviđa ova epizoda. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe i pretplatite se na moj kanal. Eto, ko ne zna šta je subscribe, to je ono pretplatim ili subscribe.